kasa. Da, da, ljubiđi. Pa šta? Što nisi pa kako su oni ba napravili onaj koštač pa da stavimo krompira i baci ovaj pečiv. Pa nek jedu. Pa je to sad ću onda ići. Hoćete li? Dakle, neću kumpira. Ja, pa nek malo kumpira. Pa što ću čuvam se za pečenja, nisam. Suk se ima. Evo sam. Ne brzo, rekao sam lagano. Dođi. Čuvaj mi se ljepotice. Ko kaže da Ađo radi za 1. maj? Gdje će rad za 1. maj? Vidiš da čovjek janje peče. Gdje sam, Ani? Ano, rakiju pripremi. Ja gledam, neće. Možda da dodam, možda da. Gledat će na kompiteru odmah. Nemo priče, Ano, rakiju pripremi kad dođe baraba tamo. Pun kombi doveži tamo, puna kova doveži te tamo. Ušte li ja? Ušte li ja? Snimi kako djedu bole leđa, snimi. Gdje si leđa djedu, daži. Pokaži leđa, pokaži. On baj baj, kad ga vidim snima, on baj baj. Ja ću, meni izbiti. Baj baj. Pa Maco, šta to krišku jedu? Boja, djeca. Rada iziđe, jebim. Neću to nikad uvijek, ostane crveno. Malo krvi, znaš. Treba malo prošiviti žara gore. A ja nema, samo da možeš malo sve napetiti. Šta je jedno? Što su uzelo? Koja su čista, koja nije guta. Što su uzelo ovako neće? Daj, lavo. Što je čeno uma? Uzim pola, ošti, podaj njemu pola. Hod ljubi džedo. Uzim pola, aj povij. Pa popar sam joj jutro, sam u istoku popar. Ajde, začan. Neću. Ojdi sve, šta nećeš? Meno za roba, pa gdje odnoš na zemlju? Ozor, kamo Ađo, mašini je šta sada? Pa će sad ga ja tijepo tu. Rile, mani to jevo ga. Kredi ga tamo, ja ne mrzam se, vidi ga u tu. Taj držalka pukla pa ja zamo tu u traku. Evo vidiš baš, ne možeš da desiti pa drvo. Dede, snima se, Jaža, ne možeš se brukati. Ili to muški? Ja znam, ja sam dobar. Ja lopat sam bolji. Taj tako. Nema, ovdje ovaj žar, Ađo, vidit ćeš ništa, ne pođe batu, vidi da se ugasi. Ugasi koga? Vjetar, vjetar, vjetar. Ide, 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 dobro je, pravo, sad nam možeš. Sad ćemo tišti, sad ne bih tišti. Bježi numu ga. Majupa! Eno imamo li jedno stavio. Sad ćemo li tišti, da. Ako pregori, nemoj. Ne, da pregori, neće. Kako ti daj? Daj ćemo pa. Evo da, daj mi se. Bajka je husa, hano, samo da pježi. Pa u tebe husa, samo da pobjene. Tako ga se tunio, sada pobjene. Neću tada radi ništa. Samo da pjeva ovdje.
Vrati ga, pa će djeta gleda, djeta gleda. Snimi ga, abe. Šta? Jedu malo. Da ulažu u kuću, ja ne sam neku. Ima, u prizdenu, ovdje odmah. Dobro, ja me dobro i sad.